Čast da nagradimo šampione Exchange 4. Mnogo drugih koji su uradili sjajan posao na ovom programu. Iskoristili ste znanja i sredstva koje je obezbedila Evropske unije nama na sličan način. U okviru programa Evropski progres pomažemo opštinama na jugu i jugu istoku. Upravljanje javnom imovinom na lokalnom nivou je započet.